Po globalu nisam siguran da je jedna zemlja uspela da pronađe neki magično rešenje za te probleme migracija. Ono što je jasno je da su glavni razlozi za to ekonomske prirode, dakle, da li ljudi mogu da pronađu posao adekvatnog kvaliteta, struke koje su se školovali, takođe da imaju pristojne primanje zarade i kvalitetan nivo života u domaćoj zemlji, onda se oni ne bi zapravo selili u inostranstvo. Dakle, potrebno je da prođe duži vremenski period stabilnih i visokih stopa ekonomskog rasta da bi se približio taj jaz između razvijenih zemalja zapadne Evrope i manje razvijenih zemalja centralne i istočne Evrope. Mi već vidimo da neke uspešnije zemlje kao što su Slovenija, Poljska, Estonija smanjuju taj jaz i samim tim su ti migratorni talasi onda prestaju da budu prvenstveno ekonomski, nego postoje neki drugi prilike. Imamo te ciklone migracije, da neko ode par godina pa se onda zapravo i vrati. Kod nas to još uvek nije zaživalo, u celom regionu je još uvek dominantna ona vrsta migracije koja ide da bi se zapravo više nikada ne bi vratili.